Zdravo svima, ja sam Anđela, a ovo je Nađa i dobrodošli u naš novi video. Odlučili smo nekako da snimamo prvo večer ili prvih dan, dva, u našem novom stanu. Nadamo se da vam se sviđa kako izgleda naš stan koji smo odabrali, zato što ste mnogo birali između onoga što smo već snimali u videu kao kad smo gledali više stanova. Mnogo vas je biralo ovaj i baš mi je drago zbog toga. Ako ćemo iskreno, ovaj je stvarno i najveći, i najbolji, i na najboljoj poziciji se nalazi. Tako da smo mi jako zadovoljni, jako srećne. Za sada, šalim se. Upravo je predsjednik Francuske objavio novi karantin. To je, danas je sreda, u petak, od petka kreće, to je na večer. Između četvrtka i petka kreće novi karantin, može da se ide samo na posao i u... Na školu. Tako je, meni preko interneta Nađa će morati do faksa kad bude trebalo. Eto, što da vam kažemo, ne znamo koliko će da traje, trebalo bi do 1. decembra. Vidjet ćemo, u svakom slučaju, lajkujte ovaj video i predstavljamo naš kanal, ja da vam pokažem što je Nađa spremila za nas. Ja sam šef. Imamo picu sa žambonom i mozzarellom. Da. Onda imamo ovdje ovaj mali aranžman i ovo je bilo puno, ali smo pojele, sa kornišonimom, čeri paradajzom i malim ovako kao dodacima. Onda Anđela sa svoje strane ima ovaj mikado i svoj čips, ja ću poslije uzmem svoj čips i na sad imamo to. Evo nam je ova sveća zbog koje smo se bile posvađale u starom stanu da nisam dala Nađi da upali, kao ajde da palimo novo. Još uvijek nismo ništa raspakovali. E da, znate što smo provale, nije nam nešto dobar signal, a još nam nije stigao internet, sutra nam stiže. To snimamo ga, ali moraju da dođu da ga povežu. Da. I vi to? Are you ready? Da. Wow. Živanci. Ja, da se samo sedneš. Jak? Da. U suštini, da objasnim. Šta smo počeli da pričam? Da, i onda sad moramo ovdje da držimo telefone jer ovdje je dobar signal da nam se skinu neki filmovi na Netflix da možemo da gledamo. Baš je lijepo. Hoću. E, da vam pokažem, sad je dobro što imamo rernu i možemo da spremamo zaista mnogo više jele, da nam bude mnogo lakše, tako kad spremamo neki ručak samo gurnemo u rernu. Nam je rerna, si ugasila, jesi? Evo nam je mašina za sudove. I to imamo. Dobro, to ste vjerovatno već vidjeli u... Da, nego nismo ga još nemila pa rekao da vam kažem. Ajde, taj će zok. Gdje su čaške? Film je konačno skinut. Anđela sedi ovdje, ja ću sad na fotelj. Da, to što je skinuto preko telefona jer mi se pustila na... Na internet. Trenutno je 12. Mi namještamo sobu. Ja sam ugašila, da snim. Ok, nije se idla, ne veze. I pogodite šta? Moja strana ima utičnicu, a Zoli da nema. Jesi tužna? A si ti bezobrazna? Zašto? Ti si uzela moju stranu, kod mene u stranu. I obećala si da ovdje mogu da biram, znači ovo ništa nije bezobrazno, ovo je fair. I sedela sam na čubojicu. Da, to je i ja sad. I ovo je naš luster lepi. Ja, da nam je mnogo lijepa posteljina, to nam je mama kupila i divno miriš. Kupala sam se, oprala sam kosu, zabrala sam, ponesem pijamu, ali na veze spavam u ovom čistom, lijepom duksu. Htjela sam da vam kažem, jer ne znam koliko se vidi na kameri, ali uživo se jako vidi, ja nikada, ja se ne sjećam kad sam zadnji put imala ovo lije podočnik, kao da nisam spavala 6 dana. Ali uopšte nije slučaj, ne znam šta mi je, znači bukvalno, pogledajte podočnike, nikad nemam podočnike, strašno. Ja da čekam da spavam ovdje, moje novo mjesto. Da, inače ako se pitate, imamo dve sobe, zašto spavamo u istoj, zato što smo rešile da onu drugu sobu, manju, gdje ima krevet na rasklapanje, rasklapanje, pretvorimo u sobu za YouTube i sobu gdje ću ja namestiti sve za nokte kao moj mali salon. Ovdje jedva čekam. Legli smo u udoban krevet
da procenimo koliko ćemo lepo da se naspavamo. Ljudi. Pogotovo što ja ujutro rano ustajem, a sad je oko... Pa obe rano ustajemo. Koliko je sad? Pola... 15 do 1. Ups. Ne vidite nas. 15 do 1 je, tako da ćemo odmah dajmo da spavamo. Stvarno smo umorni, znači danas smo se izmorili. Ne spavat ćemo se u preudobnom i predobrom krevetu, posle ne znam koliko vremena. Jer onaj krevet je stvarno bio neudoban. Ovo je preudoban, znači sećam se kako upadam u njega. A tvrdi, ali je lijep. Nije tvrd uopšte. Kako nije tvrd, što pričeš? Neka dušak. Ne, ne, ne fuzumno tvrd, da je ružno tvrd, nego ono... Lepo ću. Kako da objasnim? Lako ne, ti ljudi volimo vas. Što je bilo? Jeste tu? Nisam. Tri, četiri, sad. Zdravima! Ja sam Anđela. Da bi da je već počeo Anđela, ovo smo sutra dan. Stvarno? Da. Okej, ne mogu više da pohvalim. Ovdje mi je drugi dan u stanu. Drugo večer. Tako je, drugi dan. I tu su nam Leontina i Valentina. I tu naša je Anđela. Naša je stvari. I tu su naše stvari. A mi upravo pakujemo garderobu. Znate kako je ovo mekano? Pipni, molim te. I eto, možete da gledate sa nama kako se trudimo da što bolje moguće spakujemo svu ovu garderobu u ovaj mali garderober. Jer jeste jako mali, bukvalno imamo isto prostora kao i u starom stanu. Evo, koliko stvari je mali ovdje. Evo, ovo je prazno. Evo, a te kutije, obuće, sve je svašta. Ali nebitno, mi ćemo kasnije da dodamo, ima ovdje dovoljno mjesta da se kupi, ovdje želimo da kupimo neke fijurke, da stavimo. Bukvalno i ovdje može neki mali ormar da stane. Vidjet ćemo sve, ali uspjet ćemo da spakujemo ove stvari. Tu ima svašta da splaže, neće se kompaći i neke gluposti. Što ima tu? Jo, to je one štikle kao... Da, pa ništa, to je letnje. Sećaš ovdje da ćemo zajedno ište da ovo radimo. Gdje? Da, da. Da, to je moja torbica, to stoji tamo gdje su torbice. I eto, sad tu vadimo sve i pakujemo. Tu su naočare. Eto, ovdje su mi neke trenerke, kompleti. Ovdje moram da nađem gdje mi je gornji deo ove trenerke. Ovo je ovo. Tu mi je nešto za sport, kao. Pantalone. I već pola toga smo ispakovali u ormar. A to je gel. Za ruke. Ovdje je nešto što ćemo dodati u crveni krst jer je stvarno onako staro. A nešto, sad gledamo šta se kome sviđa, ko će šta da uzme. I eto. Ovo tamo je za pranje. Što su ove jasne? Ajde, pokažite nam nešto zanimljivo. A hoćete ja da probam ovu haljinu, čekam. Hoće Nađa da proba ovu haljinu, mi je čekam. Već nam je probala nekoliko, ali nismo stigli da snimamo. Ti se sviđa? Ja mislim ovo majica. Nije, nije suđe. Gdje ovo ide? To je moje. Ovdje. Da vidimo Nađu. Wow. A baš je slatka, baš je lepa haljina. I meni isto. Okreni pozadi da se vidi. Pakujemo mi stvari i dolazimo do ovoga što ne znamo da li da ga bacimo pošto je staro ili da ga čuvamo. Ja mislim je zato što je ovo smiješno, Anđela, ne znam ni što znači, ona ovo nosila samo. 1000 puta sam ovu duksericu nosila. Ho, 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 samo što sa s, hoes, a to znači pice lepotica. Ne, ne, to sad ću da vam kažem, znači, pa kaži direktno što znači. Znači, ho, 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 ono što kaže Dida Mraza, a u stvari hoes, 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 znači kurve, kurve, kurve. Smiješno je. Strašno, i ja to nisam znala, ja sam to nosila. I ja ne znam engleski, strašno. Ovo je lepo, to mi je Marija dala. A, baš je lepo to. Ja to nisam nikad nosila. Značiš? Tebi je dala, meni ništa nije dala. Šarim se. Wow, šta nam Anđela sprema da jedemo. Da budem iskrena, prošlo je par dana od posljednjih klipova iz ovog videa, ali ja sam željela da vam pokažem ovo prelepo što nam je Anđela spremila i još nešto. Uglavnom, htjela sam da vam pokažem stvari koje su mi stigle od sajta Shein. No, mi se sviđa. Tako da sad ću da pokažem i vama i ako vam se sviđa nešto, ostavit ću vam linkove u opisu. Ne znam gdje da postavim kameru, ovako dobro, malo sam visoko.
Dobila sam 17 stvari od njih, ali u nekima ima i po više stvari unutra, tako da uglavnom vidjet ćete da pređemo odmah na pokazivanje. Ova majica, nju ste već vidjeli, čini mi se, na slici na Instagramu, već sam je nosila kod Anđele na storiju. Jako je lepa, jako mi se sviđa, volim ovako što je oversize skroz. Inače, sve sam uzimala u broju M i vidite kako stoji na meni. Jao, i ova majica mi se jako sviđa, ja jako volim sunce i mjesec i to je sad veoma popularno također. I ona je, čini mi se, još veća od ove, tako da je baš oversize ako volite. Tie-dye, nisam posjedovala, imam jedan duks koji je tie-dye, ali ništa ovih boja. Možda se na kameri ne vidi dovoljno boja. Sad vidite, evo ga. Mnogo je bio fokus na moje glavi. Neke majice, pošto mi je sve u veličini, evo tipa ova majica je manja nego ova, i to baš manja, ova mi je onako skoro skroz uska. Tako da morate baš da gledate dole slike koje su ljudi stavljali i sve to kada naručujete od njih. Ovo je jako cute majica, nisam nikad imala ništa ovako. Ima ovaj zip koji možete da zatvorite ili otvorite i ovo sam isto već nosila u jednom videu, učinim se to da ste vjerojatno već videli. Sljedeća majica je ova i da budem iskren, nisam znala da je crop top, ali čak mi se još i više sviđa što je crop top, tako da tražila sam neko ovako, a da je duže, verujem da bi mi bilo dosadno da je ne bih ni nosila, tako da je super što je crop top. Vi imate osjećaj nešto fali na mojoj glavi u vezi ove šminke, da nešto mi uređuje? Nemam neke osjećaje. Ovo je jedna jedina stvar, ja mislim, od svega ovog koja mi ne odgovara, ali ne zato što je mali broj ili veliki broj ili nešto, uzela sam u broju M, nego ovo je za ljude koji apsolutno nemaju grudi, tako da ako se devojka koja apsolutno nema grudi, obavezno poručite ovo jer će prelepo da vam stoji, jer ja sebi zamišljam kako mi ovo stoji, samo da nemam sis. Everything is gonna be alright, piše na ovoj majici rozno roze, imate sve u drugim bojama što je jako super. Ova majica je malo duža kao neka tunika, tako da bih ja to nosila ili u nečemu ili preko, ali s nekim širokim batonom ili nešto tako. Ovo je body, da. I već ste to vidjeli također u videu, naš zadnji dan u stanu, jako mi se sviđa i nema potrebe za brusom. Sljedeća stvar, ovo je sad jedan od donjih delova koji izgleda ovako. A da, ovo je one size, tamo sam htjela da kažem, ne znam koji sam broj uzela, zato što mi je skroz, mislim nije mi skroz usko, ali u ovom predelu mi je skroz usko i onda se samo na nogavicama dole širi. Jel vidite o čemu pričam, skroz mi je ovako usko ovdje, a vama je tanak materijal, pa ja nemam osjećaj da meni to nešto pretrebno postoji. Ali mislim da ću dalje da nosim sa ovako nekom dugom majicom koja prelazi preko. Ovo je jedna stvar koja mi je stvarno trebala, zato što nisam imala belu trenerku. A baš sam htjela da imam neku da mogu da je ono usparim uz puno toga i ovo je stvarno lepa, jako lep materijal. Ja sam uzela u broju M. Sad, ako ste viši, odnako 60, nemojte da je kupite zato što je kratka, meni je super, meni je tamanja, volim da mi se malo vide noge dole, ali ako ste više, nisam kratka, gotovo zato što je ravna i vi je skupite, a nekako kad je skupite, ona se još više skupi kao gore, nevno. Uglavnom, jako je lepo i jako mi se sviđa. Ja vam iskreno sad ovdje kažem, jeste što je ovo sponzorisano, ali meni se ove stvari stvarno sviđaju, rekao bi vam da nešto. Jedno što mi se ne sviđa, eto, na ovome, ovaj papir kakav je, nekako mi je, nije to toliko tvrdo, ali nekako mi je tvrd, ali ga čujete? Nema si haljnice, ali ovakve mi se sviđaju, ovako je ovo izgleda užasno sada, ali verite mi, lepo je. To je kao ona moja ljubičasta haljnica koja je skroz široka, lagana, tako da takve haljnice mogu da nosim. Ovo je crno i brown, znači kombinacije nikad nisam očekivala, ali jako lijepo ide za moje kose. Zamislite ovo, zamislite ovo. Ovo i ovo i neki beli, neka bela dukserica sa ovom jaknom. Ove jakne su stvarno sada jako popularne i baš i full, ima i džepove. Uzela sam Anđeli meni po pidžamu, to jest ima i gornji deo na duge rukave, donji deo na duge rukave i gornji deo na kratke sa šortom. Tako da, uzela sam također neki veš, ali to neću vam pokažem zato što je to moj veš. Ja volim da imam puno maske i da ih menjam svaki dan, da mi ide u svaku kombinaciju, tako da jako lijepo stoji maska preko celog lica i onako ne, imate prostor u njoj da dišete. Imamo je u sivoj boji, ljubičastoj boji, roze, breskva boji i žutoj boji. To je to, hvala i vam da jedem.